kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Žena je duša moja Boga, Boga živoga, kada ću doći i pokazati se licu Božijem. Suze su mi hleb dan i noć, kada mi svaki dan govore gde je Bog tvoj. Duša se moja proveva kad se opominjem kako sam hodao se mnogima ljudstva. Stupao u dom Božiji, a ljudstvo praznujući pjevaše i podvikivaše. Što si kronula dušo moja i što si žalosna. Uzdaj se u Boga jer ću ga još slaviti, spasitelja mojega i Boga mojega. Klonula je u meni duša zato što te pominjem u zemlji Jordanskoj, na Ermenu, na gori maloj. Bezdana bezdanu dozivlje glasom slapova tvojih, sve vode tvoje i vali tvoje na mene navališeš. Danju je javljao Gospod milost svoju, a noću mi je pjesma u mene. Molitva Bogu života mojega. Doći ću Bogu gradu svojeme, zašto si me zaboravio, zašto idem sjetan od pakosti neprijateljeve, koji mi pakoste prebijajući kosti moje, rugaju mi se govoreći mi svaki dan gde ti je Bog. Što si klonula dušo moja i što si žalosna, uzdaj se u Boga jer će ga još slaviti, spasitelja mojega i Boga mojega. Sudi mi, Bože, i raspravi pargu moju s narodim rđavim, od čoveka nepravednoga i lukavoga izbavi me. Jer si ti Bog kreposti moje, zašto si me odbacio? Zašto idem sjetan od pakosti neprijatelja? Pošalji vidovo svoje istinu svoju, neka me vode, izvedu na svetu goru tvoju i dvorove tvoje. Onda ću pristupiti k žrtveniku Božijem, k Bogu radosti i veselja svojega. I uz gusle slavit ću te, Bože, Bože moj, što si klonula dušo moja i što si žalosna. Uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti, spasitelja mojega i Boga mojega. Amen. Evo ovako, sad tačno ko je napisao ovaj psalm, ja nisam našao, pogledao sam malo i komentare, ali nema ništa jasno. Ali me podsjeća na par ljudi onako iz Biblije koje su možda mislili ovako, koji su bili u situaciji da možda napišu ovaj psalm. Znači, ne želim reći da su oni napisali, nego čisto me podsjeća njihova životna situacija. Psalm je onako podeljen u tri dela, od 1. do 5. stiha. Vidimo kako psalmista žudi za Bogom, ono, žudi za njegovim prisustvom i njegovom svetinjom. Od 6. do 11. stiha vidimo kako se žali, kako ga mnogi napadaju i provociraju i rugaju mu se. I u zadnjem delu vidimo kako Bog obnavlja psalmistu. Kaže prvi stih, kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Žena je duša moja Boga, Boga živoga, kojom ću doći i pokazati se licu Božje. Suze su mi hleb dan i noć, kada mi svaki dan govore gde je Bog tvoj. Duša se moja proljeva, kad se opominjem kako sam hodao pred mnogim ljudstvama i stupao u dom Božji, a ljudstvo praznujući pjevaše i podvikivaše. Što si klonula dušo moja i što si žalosna. Uzdaj se u Boga jer ću ga još slaviti, spasitelja moga i Boga moja. I ovdje vidimo kolika je čežnja ovog psalmiste, ove jedne duše koje traži Boga. Sad, u podnaslovu piše žudnja za svetinju u tuđoj zemlji, a ja sam malo ispitivao i pošto se pominje Ermon i Mala Gora, ja sam našao to na karti. To je malo ispod Jerusalima, tako da je izgleda to on bio u Izraelu, ali nije mogao zbog nekog razloga da odu u Jerusalim i tamo da se pokloni, da odu u hram i da se moli Bogu, da uđu u njegovu svetinju. Ako ti kad prebivaš u domu gospodnju, da. Na štart. Da. Tako da, iz nekog razloga, ovaj čovjek koji je pisao ovo nije mogu da dođe. Šta se dešavalo, ne znamo. Znamo da, tačno šta se dešavalo, ali znamo da se dešavalo to da su mu se ljudi rugali. Da je on sigurno prolazio kroz neke teške situacije i teške okolnosti i ljudi su mu govorili zbog toga, aha, gde je tvoj Bog, ono, zašto ti on ne pomogne.
I to može lako da se dogodi u našem životu i ja verujem da svako ima neko svedočanstvo, ono, kada su mu se ili ljudi rugali ili kada se vama nešto desi teško, ok, ti si hrišćani i sad, ako je Bog takav i ti se moliš, on te odgovara, zašto te on ne izbavi iz toga, zašto si ti tužan, pa zato što mi smo roboti, ljudi smo, Bog nas je stvorio i osjećajne i emotivne i to je nešto opet što Bog koristi da mi vapimo njemu, ono. Mnogo puta dešavalo mi se da, na primjer, nisam otišao u crkvu. Nisam ne crkvu kao objekat, ali nisam otišao u zajednicu. Nisam otišao da imam zajedništvo. Zato što sam bio u nekom problemu, imao sam neku muku ili sam bio u grehu. Dešavalo se jedno i drugo. Ali dešavalo se da mi toliko bilo teško i ono, ne znam, dolazile su razne misli, ono, đavolo, koje je đavo pokušao da stavi, gde ti je Bog sad, ako te on voli, zašto ti ne pomogne u ovoj situaciji? I sad ću da vam ispričam jedno svedočanstvo, ono, bio sam privatno, živio sam u Beogradu i radio sam u hlebu života i pre toga dobio sam neki novac, tako neka sestra me je bila počastila, zato što je se sviđao taj rad koji sam ja radio online, na internetu, održavao sam neke servere hrišćanske. Isto tako, radio sam i imao sam novce, zarađivao sam, a isto radio sam i u hlebu života, jednoj organizaciji hrišćanskoj. I tamo nisam uzimao platu, radio sam baš kao volonter. I desilo se da posle nekog vremena novac je otišao, ja sam plaćao tu stanovinu, ali desilo se to da je došao mesec da ja više nisam imao ni za hranu, ni za sledeći mesec, tako da bukvalno sutra dan, ovo je današnji dan zadnji, znači što imam neki novac da kupim hleba, da kupim nešto, da pojedem, sutra nemam. Sutra nemam ni da plati stana, gazda mi je takav da će da mi izbaci odmah. I svašta je prolazilo kroz moju glavu, bilo mi je teško i sutra dan je bila nedelja. I ja nisam otišao na zajednicu i šta se desilo, onda mi je bilo još gore. Još gore mi je bilo i plakao sam i znam da Bog brine za mene, znam da je on obećao u svojoj reči i verovatno da sam otišao taj dan, Bog bi me ohrabrio tamo, ali opet Bog nije samo bio tamo u toj zajednici gde sam bio, to je u crkvi, nego je svuda oko nas, tako kaže Biblija. I da on nas nikad neće ostaviti, ja verujem gde god da smo. Bog se opet postarao za mene. Iako sam ja, onako posustao malo, iako je neprijatelj dolazio i govorio, ono, mati, kada Bog ne voli, ne voli nam za tebe. Ali Bog, ja sam znao da Bog brine za mene, ali stvarno mnogo teška situacija i to treba da doživite da biste mogli da razumete. Ali, eto, desilo se to da sutra dan, posle svega tamo uveče, došao mi je taj gazda i pozvao me na večer, ja mislimo šta vede, i pozvao me na večer, ono, i otišao sam tamo i jeo sam, pa su mi opet stigle neke pare i tako da stvar se rešila. Isto tako, među mnogim mojim drugovima ima situacije koje mi se rugaju, gde si pope, ono, šta je, ono, kao ti, znaš da imam neki problem s majkom i tako to, jer su mi drugari, ono, najbolji od ranije. I kao, pa ti ako si ono stvarno hrišćanin, te zašto ti prolazi kroz to, tebi bi Bog pomogao. I jako je teško u tim situacijama i mnogo lako čovjek padne u to emotivno stanje, u tu depresiju, duhovnu, ono. Kad znate da vas Bog voli, ali opet vam nije jasno zašto vam se to dešava, zašto osjećate se onako prazno i... Ali hvala Bogu, mi ne živimo po osjećajima samo, nego živimo po veri i po onome što je Bog obećao u reči svoje. Jako je bitno, ali si što si klonula dušo moja i što si žalostno uzve se u Boga, jer ću ga još slaviti, spasitelja moga,
i Boga mojega. I ovaj stih se ponavlja dosta puta u 42. psalmu i isto u 43. sa spominjenjem. I ja mislim da je to glavna poruka ovog stiha, jedna od glavnih poruka. I to je kad nas zadese takve situacije da nas obolaraju, da smo možda u nekom gradu, selu, gde možda ono teško je, živimo teško, a ljudi koji su oko nas dođu i rugaju nam se, ono, zašto mi nemamo ovo, zašto mi nemamo ono, zašto možda nam se dešavaju neke situacije. Mi trebamo uvijek da se uznamo u Boga i da kažemo isto kao što je psalmist, kaže što si krona duša moja i što si žalostna, pa uzdaj se u Boga, još ću ga slaviti spasitelja mojega i Boga mojega. I zašto on to govori? Zato što on zna Božje obećanje i zna da je Bog veran i seća se verovatno kako je Bog radio kroz celu istoriju naroda svoje, jer bit ćem drzan. U drugom delu vidimo koliko je ozbiljno ovde situacija bila i koliko koje napade imao i ne znam, nešto se dešavalo, kao što sam neko ranije, da jednostavno nije moglo da ode u Jerusalim da se pokloni. U 43. psalmu vidimo u nastavku ovog psalma, vidimo da on traži da ga Bog obnovi. Verovatno je, možda je nešto zgrešio Bogu, možda on misli da je zgrešio nešto pa mu se dešava tako, ali opet on ponavlja i ponavlja opet, kaže što si klona dušo moja i što si žalostno, uzdaj se u Boga. Kaže još ću ga slaviti, spasitelja moga i Boga mojega. Kaže, ovo je jedan stav koji mi treba imamo kada nas zadesi bilo koja muka, kada prolazimo kroz ovakve situacije, da jednostavno bude nam teško, možda nemamo nikog, eto, da ode da se pokrenu i sveti, možda nemamo nikog od trenutno braci se stara, s kojim možemo da se pomolimo, da pričamo i treba da znamo da kažemo ovako, da bukvalno citiramo ovaj stih, da kažemo sam se, pa što si žalostan, Bog je tu, Bog je veran, uzdaj se u Boga, ono, nije te ostavio, pa imamo toliko obećanja koje Bog govori i u Isusu navinu, u prvoj glavi, 5. stih, kaže, kao što sam bio s Mojsijom, bit ću sa tobom, rekao Isusu navinu, i ja verujem da je taj stih isto važan i za nas, za sve vernike, ono, u Jevrejima isto, 13. glava, 5. stih, govori, i ima još dosta mjesta, i u psalmima nekim govori, taj stih se ponavlja. I jako je bitno da upamtimo to, da Bog nas neće ostaviti i nije bitno ako trenutno nemamo nekog oko sebe, opet trebamo se uzdamo u Boga, da ne padamo u očaj neki, da ne padamo u neke te depresije duhovne ili emotivne, nego da stavimo našu veru u Gospoda, molimo se i onda gledamo šta će Bog učiniti, jer ja verujem da će Bog učiniti. U mom životu je uvek učinio nešto, kad god sam imao probleme sa majkom isto, vi znate da si imao dosta problema, bukvalno kakav si ti hrišćanin, ti si kao što si bio ranije, nisi se ti promenio, vidi kako živiš, ono, nemam pojma, nemaš, kao ne zarađuješ nešto puno i dođe, mene majka voli, ali dođe takav trenutak i đavo radi kroz ljude, nažalost, ono, da oni nisu ni svesni toga, ali, eto, srećan se, ono, radostan sam u Bogu i Bog me toliko blagoslovio da, eto, dao mi jednu predivnu devojku koja će mi biti žena uskoro. Tako da, i blagoslovio me sa vama ovde, sa ovom zajednicom i sa svima vama kao porodicama. Tako da, uzdajemo se u Boga kak god dođe teške situacije, nemamo očajavati, čak i ako smo sami, nismo sami, zato što je Bog s nama. I to je ono, ne znam, što mi je Bog govorio kroz ovu situaciju. Podseća me to malo čisto na Davida, sad ću da ispričam ukratko, kad je, on je bežao od Avesaloma, njegovog sina.
i nalazio se u Jordanskoj dolini, mislim. Tako nešto. I desilo se to da njega sin treba da ubije, da bi preuzeo vlast. A David, ja verujem da je mogu da spreči sina, ali nije, on je volio sina i bežao od njega. I molio se Boga, bilo mu je teško i čak su donijeli kovčeg od sastanka do njega, on je rekao da vrate, neki kažu da je pogrešio, neki kažu da nije što je to uradio, da imao ispravan stav. Vidi se koliko je čezno za domom Božijem, za zajednicom, sa Bogom. Oni su tad u to vreme imali, Bog je svoje prisustvo pokazio u hramu, spustio u hramu i to im je bio simbol izraelskog naroda. Mi danas ne moramo da idemo u hram da bi sreli Boga. Bog želi da se okupimo zajedno jer je među nama, ali Bog je isto tako svoje prisustvo, ima svoje u našim životima i kada odemo i u komšiluk ili do prodavnice, Bog je s nama uvijek. Isto mu je bilo teško, dešavalo mu se, verovatno su mu se rugali se mnogi, ima čak jedan Seba mu se, pardon, nije Seba, Siva, Seba je drugi, Siva mu se rugao i dešavat će vam se i dešavat će mi se u životu da naiđemo na ovakve situacije, možda ćemo biti progonjeni. Ko zna, možda na blaži i teži način ima različiti načini kako jedan vernik može biti progonjen. Možda možemo biti proterani u neku drugu zemlju, kao što je Danilo bio. I njemu je bilo teško, gledajući, piše da je gledajući, molići se u pravcu Jerusalima. I čekuje da prođe 70 godina da bi mogli da se vrate. Ali je verovao Bogu, čezno je za hram taj, da ode u zajednicu tamo, da provodi vreme molići se. I što je bitno, on nije izgubio svoju zdanju povedu. Svo vreme je bio veran i kada su ga bacili u toj jami, on je bio veran, Boga je se čuo. Tako da, šta god je to da prolazite u životu, sjetite se toga da je Bog veran i ako vam bude teško, recite, citirajte ove stihove, recite, pa što si klonao, Vladimire, što je klonala tvoja duša, ustaj se u Boga, pevaj Bogu, Bog je veran, On te neće ostaviti, neće te zaboraviti. Tako da, ne znam, to je nešto što sam ja izvukao iz ovog psalma.